10.000 Užičana samo ovog mjeseca 5 dana nije imalo vode zbog kvarova na magistralnom vodovodu. I to nije prvi put. U najugroženijim zonama dešavalo se da cevi pucaju 4 puta za 7 dana. Mi smo bili presresni, ono, super, stigla je voda. I kad smo čuli kuk, na koji smo već naviknuti, jer to je bilo već 4. ili 5. pucanje cevi za godinu dana, okej, ajmo ponovo. Najveći problem je zastarali azbestni cevovod na Cerovića brdu dug 6,5 km. Cevi su postavljene pre 4 decenije, stare i na trusnom području, gde jedan kvar izaziva drugi. Dodatni problem je što su umeđu vremenu iznad cevovoda nikli brojni objekti. Mi smo tek sad zamijenili 100 metara. Znači to je još otprilike 60 puta ovakvih problema koji mogu da se očekuju u perspektivi. Užice leži na 54 km azbestnih cevi. Ove godine zamenjeno je 2 km, a po jednom treba izdvojiti 16 miliona dinara. Vodovod definitivno taj novac nema da to sve uradi. Možemo raditi postepeno, ali sa ovom dinamikom 2 km godišnje, znate i sami, vidite koliko je to godina da bi se to zamenilo. Što znači kad taj zadnji zamenimo, bit će vreme da se menja i ovo što sada menjamo. Dok se ne obezbede sredstva za faznu zamenu azbestnih cevi ili izgradnju nove trase, nadležni u Užicu sugrađanima ne mogu da garantuju stabilnost u vodosnabdevanju. Ali jedna opcija uvek je otvorena. Prva opcija je da se nadamo da se više to neće dešavati, jer ajde da kažem, možda ta dva neka najakutnija mesta smo promenili azbestne cevi sa drugim cevima, tako da to je opcija, eto da, to je i najjeftinija opcija, ali da kažem, mogu reći i najnesigurnija opcija. A dok se ne reše problemi, svako pucanje cevi koštaće Užičane po kvaru od 600.000 do 1.000.000 dinara.